Petu godinu za redom Job Info centar u sklopu projekta Znanjem do posla organizuje obuke na radnom mestu. Job Info centar prati potrebe za radnom snagom na tržištu rada i spaja poslodavci i mlade koji traže posao. U toku je javni poziv za poslodavci i nezaposlene u sklopu drugog ciklusa nastavka projekta. Poslodavci mogu da dođu u Job Info centar ili da nam se jave putem maila, telefona, društvenih mreža, bilo kako, i mi ćemo se potruditi da im izađemo u susret i organizujemo te obuke na radnom mestu. Ceo proces teče tako što se oni prvo prijave, mi im pomognemo u aplikaciji koja ide online, ide kod naših donatora i evaluacione komisije, tako da nakon toga mi izrađujemo program obuke, pronalazimo mlade ljude i možemo da počnemo sa obukama na radnom mestu. Što se tiče ove godine, imamo tekstilnu industriju i poslodavce zainteresovane za šivače, kao i niskogradnja, odnosno asfalteri. Odziv je za sada dobar, ističe Cenić. Dodaje da je novina uvođenje novog alata za procenu sposobnosti kandidata. Oni će proći test u trajanju od 90 minuta koji sadrži pitanja iz 4 oblasti. Zove se Basic Check. Svaka mlada osoba koja bude bila zainteresovana za ovaj program obuke na radnom mestu proći će taj test koji traja otprilike 90 minuta. Imamo 4 oblasti: jezik, engleski jezik, matematičke kompetencije i logičke kompetencije. Malo, da kažemo, kompleksniji test inteligencije koji će nam omogućiti da pravilno odaberemo kandidate za obuke na radnom mestu. Vrednost projekta je oko 50 miliona dinara. U Pirotu se realizuje sa Udruženjem građana osveženje i ZIP centrom. Osim Pirota, ovaj projekat se realizuje u Kragujevcu, Kruševcu, Novom Pazaru i Knjaževcu. Poziv je otvoren do 31. marta 2021. godine ili do utroška sredstava.